gospodin Milomir Marić. Ne. Evo ga, evo ga, evo. A jesmo njega zvali jutros? A bolje bi bilo bez njega. Jesmo se govorili da počnemo bez njega. Bolje, bolje bi bilo bez njega. Ovako, usmjereno, ispitujete Marića. Marića ispitujem. Potrebno bi. Nije to za jutarnji program. Imam za vas za jutarnji ekskluzivne informacije. Šta imaš? Dajte. Incident u Kruševicu, čuli ste za njega. Nešto smo načuli. Imamo ilustracije, pevao sam tamo. Desilo se to 12. aprila. U 20.50 časova na večer u Kruševcu, ulici Kosančićeva, broj 5, nepoznato lice, u to vreme nepoznato je, behaton kockom. Znate kakve su behaton kocke, one kocke koje služe... Za kaldrmu? Da, ali one malo savremenije i stilski izvedene. Za ivišnjake ili... Da. Dobro. I to je veća jedna kocka. Razbilo je staklo na prostorijama Srpske radikalne stranke i isto lice na plakatu Srpske radikalne stranke sa mojim likom napisalo grafit sadržine pozdrav od pedera. Naša prva reakcija je bila... Evo je, to je ova. E, ovo je staklo, to rasuto po kancelariji. Dajte drugu sliku. E, to je taj razbijeni prozor. Jedno se dole vidi, valjda... Videli se kocka dole. Evo, kocka na prethodnoj slici se videla. E, dobro. Dakle, to je isto u kancelariji. A ovo je zid ispred kancelarije na kome je naša parola sa mojom fotografijom. To je još od predsjedničkih izbora ostalo tamo. E sad, ovo je čovjek koji je bacio kocku, a prethodno je malo stajao ispred te fotografije oslonjen na zid, dok nije čista ulica bila da nikog nema. Pa je onda bacao. Čekaj, ovo je čovjek taj? Ovo je taj čovjek, da. A je uhvaćen? Uhvaćen je, sad ću vam ja dati podatke, sve smo mi to istražili i saznali sve. Ko je ovaj momak sad? Ovaj momak je prišao i počeo da cepa naše specijalno izdanje Velike Srbije koje smo delili taj dan i u kome smo se suprostavljali donošenje ovog zakona o istopolnim brakovima. Aha, odakle je to. I organizovali smo potpisivanje peticija protiv donošenja tog zakona. To je išlo vrlo dobro, veliki odziv građana. Jednodušno su građani protiv tog zakona. A u isto vreme smo besplatno građanima delili moju knjigu Vuk Jeremić, pljunuti Hamdija Pozderec. I sada... Ovaj čovjek što ste ga sad malo pre videli, možete ga još jednom pokazati, Mita fotograf. Imamo snimak, video snimak kako on razbija, ne ovaj, onaj drugi. Imamo snimak... Čekaj, je ovog neki gej aktivista? Ne, ovaj je počeo da cepa novine pa smo ga udaljili na brzinu. Ne, jer si uvredio gej populaciju. Ali nisu oni reagovali, nego stranka Vuka Jeremića, sad ćete videti. A, sada čujem. Da, dajte ovaj video snimak, ima kratak video snimak, manje od minuta. Ajde da čuvam, da vidimo sve. Evo ga. Sve je snimljeno. Kocku. To je taj čovjek sa bradom koga ste videli malo prije. Zaleće se, pošto je to teža kocka. I baca, probija staklo, videli ste tamo veliku rupu na staklo. I beži. I sad, on nije znao da mi imamo kameru. A kameru nismo stavili na zgradu koja je stranka, nego preko puta. Da snima stranku, da se vidi... Ako neko napadne stranku, da se vidi ko je. To je valjda logika neka zahtevala, a on to nije znao. Je uhapšen? Pa mislim da je priveden. Sad, šta će biti s njim, da li će ići kod sudije za prekršaj ili ne, morao bi zbog ovoga da odgovara, da bude kažnjen. Jer ako ga neće policija i sud kažnjavati, onda ćemo mi morati da se branimo. I da poručimo... Šta je motiv? Šta je on rekao? Motiv je... Izgleda taj što smo delili knjigu u čijem je naslovu bio Vuk Jeremić. A ti si mislio da su... On je prvo došao na naš štand, video tu knjigu i ništa nije reagovao. Onda je ušao u kafić kulturnog centra Kruševac. Došao je do radnika, sve smo istražili, sve smo ispitali. Dolazi do radnika kafića Miška Obradovića i obraća mu se rečima. Gde se isključuje struja da je ja isključim? To je zato što smo mi puštali glasno našu muziku, naše... stranačke pesme. A blizu nas je bio i štand ove stranke Slobode i Pravde Đilasove i oni su nešto potpisivali, ali samo su 7 potpisa celi dan skupili tamo. Ali nije bilo među incidenata, bilo je koškanja ranije. Ovoga puta nije bilo. I
Ovaj ga sad radnik u kafiću pita, momak, jel ti radiš u EPS-u? Dimitrije mu odgovara, ne, ne radim, kako se ti zoveš? Miško mu je tada rekao, a ti si policajac. I rekao mu da izađe napolje. On je izašao napolje i sa ulaznih vrata se okrenuo i pretio rečima. Vidjet ćeš ti ko sam ja, jebaću ti majku, sad ću da se vratim. I potom je otišao. I naveče se vratio, taj se zove. Dakle, rekao već Dimitrije Petković, zvani Mita fotograf. A njega je platio Predrag Petronijević, potpredsednik Narodne stranke Vuka Jeremića u Kruševcu, inače kruševački narkodiler. Bio je član Jedinstvene Srbije, pa Sandulovićeve stranke, pa Levice Borka Stefanovića, pa je sad kod Jeremića. Samo ću vas zamoliti u nastavku, ako budete čitali, citirali, da ako su psovke u pitanju, samo da to... Nema više. E, dobro, pošto je jutarnji program i ne možemo... Evo sam s teškom mukom rekao, znam da si ti osetiva. Takav je program. Otkad? Otkad mi vodimo, otkad dolazite radnim danima. E, doneo sam vam po jednu knjigu. Inače, knjiga je razgrabljena. Narod se prosto gurao, jagmio za ovom knjigom. Čekaj, ti si imao probleme sa Hamdijom Muzercom u Sarajevu, završio si u zatvoru i zato si nastavio da napadaš Vuka Jeremića koji je u srosu. A dužan mi je nešto. Nisam stigao se da naplatim od Hamdije. A šta je? Vuk Jeremić i Hamdija Pozderac. Pa ti vidiš koliko on liči na Hamdiju Pozderaca. Pa Hamdija Pozderac je tri Vuka Jeremića. Pa čekaj, Vuka naraste, bit će kod tri Hamdije. Hamdija je po starost onako se ugojio i izvoli. Mogu ti Marić dodati da ne ustaješ. Evo ti ova lepa kesa za kuzlas. Za Marića nema kesa. Hvala, Mariću nemate kesu. Ne, uvećemo obavezu za sve voditeljke da ustaju u emisiji. Jer da ne ustaje samo jedna, nego sve da ustaju. A i ti bi mogao ponekad da pešajtaš, da ne smetaš u emisiji. Imam ideju. Ali ostavit ću za vreme reklama. Evo to se desilo. Ovo ste delili, ovu knjigu ste delili taj dan i kažete da su ljudi bili zainteresovani da potpišu peticiju Stop gej brakovima. Odakle sad inicijativa za to? Pa zato što je vlada Srbije već stavila na određen način u javnu raspravu svoj nacrt zakona. Da. I pošto je taj nacrt zakona protiv ustava, i nije u skladu sa drugim zakonima koji već važe, koji su već usvojeni. Dakle, ne uklapa se u pozitivno pravo, postojeći pravni sistem. Mi smo protiv toga i tražimo podršku naroda da uputimo peticiju u Narodnoj skupštini da ne usvaja taj zakon. Prvo, zapravo, vladi Srbije da povuče iz procedure. Ako ne povuče, da Narodna skupština ne usvoji. Zašto je taj zakon protiv ustavan? Zato što je brak zajednica muža i žene čija je svrha rađanje dece. To je opšta definicija. I oni rađajući decu postaju porodica. Dva lica istog pola nikad ne mogu rađati decu i ne mogu postati porodica. I za njih ne mogu da važe principi porodičnog prava. A ovdje je ovim zakonom predviđeno, na primjer, ako oni sklope tu jednopolnu zajednicu, pa jedan od njih umre, onaj drugi nasleđuje penziju od ovoga koji umre, ako nema svoju, ako nije zaposlen. A ako je ovaj koji je umro zaposlen, onda on dobija penziju, ako on nije zaposlen. Razumete? Druga stvar, ako je jedan u tu zajednicu uneo dete iz prethodnog braka, pa umre, onda onaj drugi partner nasleđuje starateljstvo nad tim detetom. To nema ni u zakonu o porodičnim odnosima, jer ako umre jedan bračni partner koji je doveo dete u bračnu zajednicu, ne nasleđuje drugi bračni partner automatski dete, nego centar za socijalni rad proučava ukupnu situaciju i određuje kom članu bliže rodbine će dete biti dodeljeno na starateljstvo. Dakle, ovaj zakon je nešto užasno. Kosi se sa osnovnim principima našeg pravnog poretka. Dakle, po tom zakonu partneri, bez obzira ako su istopolni, nemaju podjednaka prava u bračnoj instituciji kao muškarac i žena, ukoliko su zajedno? Ne, oni imaju sad još veća prava. Ali? Kad su
muškarac i žena u bračnoj zajednici, a jedno je dovelo dete iz prethodnog braka, maloletno dete, nad kojim ima starateljstvo. Kad umre taj koji je doveo dete, onaj drugi ne nasleđuje automatski starateljstvo nad tim detetom. Bez obzira koliko je gajio to dete. Bez obzira i koliko voli to dete i sve ostalo. I koliko dete njega voli. Da. Nego centar za socijalni rad mora da prouči sve okolnosti, pa da onda odluči kome je najprimjerenije dati dete na starateljstvo. Ali to je problem sa tim zakonom. A kako to veze ima sa istopolnim zajednicama? Ovo je dobro rešeno u zakonu o porodičnim odnosima. A ovi su čak privilegovaniji. Ako onaj koji je doveo dete, recimo muškarac ili žena, umre, pa onaj drugi muškarac ili žena, dakle, ako su dve žene u pitanju, aha, dva muškarca, brakovi, dobro, automatski nasleđuje starateljstvo nad detetom. To je nešto neverovatno. Pa zato što se oni vode kao roditelji. Nije nego neko ko je ovo opisao, nije uopšte dobar pravnik. Kako mogu oni da budu naslednici starateljstva nad detetom ako je to strožije propisano u zakonu o bračnim odnosima, odnosno porodici? Ali ovde se najčešće govori, zapravo nije najčešće, nego jedino moguće istopolni brakovi da imaju decu ili putem usvajanja ili... Putem usvajanja ne mogu i to ni ovde nije predviđeno, ali ovo otvara put daljim promenama da se donese zakon koji mogu usvajati. Nema to veze sa surogat materinstvom. Surogat materinstvo znači da se iznajmi telo jedne žene na određeno vreme da rodi tuđe dete. Tako je. Jer tuđe jaje i tuđa sperma. Tako je. Oplođeno jaje se ubacuje u ženu jer ona žena koja želi dete ne može da ga ima iz nekog razloga. Ali to ovo je pozajmljivanje tela. Tako je, ali na zapadu to i rade. Pa ne bih ja to zabranjivao ni ovde u tim ekstremnim slučajima. Ali ne može kod gej brakova. Dobro, za to se vi zalažete. Pa kako kod gej brakova kad su dva muškarca? Oni nemaju i jajnu ćeliju i spermu. Mogu dvostruku spermu da daju, pa ajde nek zatrudni neko s tom dvostrukom spermom. Ili dve žene, mogu dva jajeta da daju, ali nema ko da oplodi. Razumete? Ovo je potpuno neprirodno. E sa svaka čast nekoj ženi koja hoće da se žrtve, obično se to radi za kad velike pare. Teško koja to radi. Brakovima ja bi nešto pitao iz knjige. Jeste ti ekspert za te stvari? Ne, on neće se baviti. Neću da se bavim, vas dvoje slušam i divim se, kako govorite. Svaka čim ti ne smetaš, ovde dijalog odlično ide. Teče. Da. Šta ste pročitali? Evo, kaže, Marijan Rističević o vojska u Šašu. Pa znaš ti šta stampaš u ovim knjigama? Sašta. Zaista pogod me negde napadne, ja sve objavljam. Evo, to je jedna emisija kad je Marijan Rističević bio gost kod mene i Irine Vukotić 6. juna 2018. Gde je on rekao da Šešljive knjige su najbolje za pakovanje bureka. On se razume u to. Zašto? Odlična mu je ocena. Da, evo. Pa ne očekuješ ali od Marijana Rističevića da čita knjige. Čekaj, on je rekao da ovo treba cepati i pakovati bureku. Ma ne može baš burek, ali može cigare da zamotava u ovo. Dobro. Pa mu nestane onog ključ papira, kako se to zove. Ali, da, kvalitetan je papir. Ali Marijan Rističević, ljudi njega ne shvataju. On je čovjek koji je odigrao istorijsku ulogu u razvoju srpske demokratije. Jedno vreme bio je jedini prozapadni poslanik u srpskom Miloševićevom parlamentu. Znači, on ima razne istorijske zasluge i uvek je bio na strani zapada, iako... Sad je na strani istoka. Ne, ne. I sad je na strani zapada. Ne, ne. On je rekao ovako, Šešelju kaže. Sad, da li je on tebi rekao izdajniče ili si ti njemu rekao izdajniče? I kaže, on je rekao tebi, uzdali ste se u Ruse. A ja sam tvrdio da će nas Rusi za dobar kredit u to vreme sami bombardovati, da se previše ne uzdamo u Ruse. Da li bi Rusi za dobar kredit sa Zapadom ili da im namigne Biden bombardovali Srbiju? Nikad Rusi ne bi bombardovali Srbiju. Čekaj, ovo je Marijan Rističević rekao. Čak ni u vreme Jeljcina. Čak ni u vreme Tita Stalin nije hteo da napadne Jugoslaviju, iako je Tito zaslužio da bude svrgnut sa vlasti. Čak ni u vreme Tita. Kad su razlozi bili najviše opravdani. Čekaj, da li si čitao, sad objavljeni su dokumenti iz Clintonove zaostavštine koji su potvrdili Rusi, gde Putin kaže Clintonu kako da sruše Miloševića, šta da rade.
Pazi, pitanje... Ti si čitao te dokumente? Nisam ni čitao, niti je to nešto najvišće poveljivo. Ali da Putin nešto govori kako da se ruši Milošević, to je nemoguće. To je mogao Jelcin da govori. A ovo je razgovor Putin. Ali prve godine... Pa pazite, to, čekaj, prve, godina, to je 2000-ta. Da, prve godine je Putin bio... Putin je svoju vlast učušćivao. Kao Jeljcin, ništa se... Nije on bio kao Jeljcin. Je videlo se odmah da će on mnoge stvari menjati. Odmah je završio krizu Čečenija, mislim, već 2000-te. I povukao, ja sam i povukao Ruse sa Kosova da nas brane. Povukao je kasnije, u vreme Dosmanlija. I povukao, ali on je povukao. Povukao je dosmanijski režim, nije htio da sarađuje. Sad čeka. I prepustio Kosovo... Mariću, barataš poluistinama i otvorenim lažima. Dosmanijski režim nije htio da sarađuje sa Rusima. Oni nisu imali snabdevanje. Rusi su hteli da kupe. Čak je NATO hranio Ruse da ne budu vlada. NATO hranio Rusa i ne pričaju gluposti. Pa nemo, pa pričaju ljudi. Pričaju ljudi, a? Žene u bijačnici. Ne, pričaju dole koji su sve doći na Kosovu. Pričaju ljudi. Pričati Čanak možda i pričati... Gladni Rusi. Čeda Jovanović priča i Zoran Ostojić. Ova tvoja garnitura... Čekaj, gladni Rusi idu... Ova tvoja menežerija raznoraznih likova... Čekaj, gladni Rusi idu po Kosovu... Aj, ne pričaj gluposti. Ne pričaj gluposti. Dosmanlijski režim apsolutno nije hteo da sarađuje sa ruskim snagama na Kosovu. I onda su Rusi rekli, ako vam ne trebamo, mi odosmo. I to je nešto što treba suditi dosmanlijskom režimu. Mislim, 2003. da se to desilo. Je li tad još Živković bio ili je već Tadić došao? Živković je 2003. bio. Tad je Živković rekao parolu, bolje je poginuti za Kandahar nego za Kosovo, da je to za Srbiju bolje. To ne znam. Kad se vrati... Nemam ja dobro mišljenje, nimalo o Živkoviću, ali ne mogu da pisujem nešto što ne znam. Bio si na službenom putu, on se vrati iz Amerike i rekao da Srbi treba da idu u NATO i da učestvuju u NATO trupa. To je stara teza demokratske stranke. On je još tad bio demokratska stranka. I bila je jedna intencija da se šalju naše snage u Afganistan. Čak su i legiju hteli pre ubistva Đinđića da šalju. Pa mislim da su hteli još neke. I u Irak i u dušu. Ali do toga nije došlo, sećo. To bi bila strašna samota za Srbiju. Da idemo da se borimo protiv tuđeg naroda. Zašto? Svojih razloga. Zato što nisu po volji Amerikancima. Ali evo, ti si... Iz istih onih razloga zbog koji su nas Amerikanci bombardovali da mi idemo sada protiv iračkog naroda. Na šta bi to ličilo? Ti si nudio da idu tvoji dobrovoljci. Nije tačno, nego tvoj prijatelj Aleksandar Stefanović, koji inače je poznat po širenju neverovatnih laži. To je tvoj generalni sekretar stranke. Davno sam ja njega razdužio. Čekaj, tvoja desna i leva ruka. Čim se pojavio Vučić, ja sam Acu Stefanovića razdužio. Čekaj, jesi ti rekao da idu u američku ambasadu da se prijave kao dobrovoljci protiv Sadama Huseina? Ne pričaj gluposti, 100 puta si to pominjao. Kad nemaš pitanja, kad ne znaš šta ćeš, onda pričaš najgore gluposti. On je držao konferenciju za štampu u Valjevu i rekao da šaljemo 100 dobrovoljaca i došao u Beograd. Ja sam išao tamo pred ambasadu da ne bi bilo nekog incidenta, nisam uopšte ulazio unutra. Ušao je bio Stefanović i onaj želi drag, Želimir Marković, umro je taj. Eto, to je jedina istina. A dobro, ti si tad bio prozapadni čovjek. Nisam ja nikad bio prozapadni, ali sam bio antikomunista. Pa da. Ali sam u Americi dočekivan sa svim počasnima kad sam bio tamo. Ti si tad bio u to vreme. Pa bio sam, znam. Ej, primio me ministar Darvinski. Nikogo drugi opozicionara, nijedan američki ministar nije primao u to vreme. Ja sam bio, što se ono kaže, number 1. Da si hteo da sarađuješ sa Zapadom... A da sam hteo da služim Americi... Ti bi bio čovjek koji bi srušio... Onda i Vuk Drašković ne bi trebao. Ni demokratska strana, niko im ne bi trebao. Pa dobro, demokratsku stranku bi negovali onako malo zbog... Imidža. Zbog imidža. Ali ja to nisam hteo. Ja nisam hteo nikome da služim, a pogotovo ne protiv sopstvenog naroda. Evo, to smo pročitali, šta ovde ima? E, aj ti to noćas pročitaj sve pa da sutra razgovaramo. Dobro, ali evo, to smo razgovarali, ali ti štampaš i tekstove koji su protiv tebe. I sve tekstove u kojima si me ti napadao 90. godina, ja sam štampao. Sve. Nego si mene napao. I ono kad si me napao
kroz tekst Milovana Brkića da sam lično klao muslimane u Bosni. Šta ja imam vez Brkića? Objavio si njegov tekst u Dugi. Ne znam, to se ne greškom... A to, promaklo ti? Pa neki moji zamenici su Brkići podmetno. Ma da, ti si drugim mukama tad bio obzir. Tako je, tako je. Ali evo, da se vratimo na današnju situaciju. Da li ti veruješ da je moguć sada rat između Rusa i Amerikanaca? Evo vidi, Šojgu kaže, Rusija je spremna za rat sa Amerikom, zvecka se oružijem u Ukrajini. Mnogi veruju da je moguća Oluja, da će, kako su Hrvati proterali Srbe, oni isterati Ruse iz Donjecka, iz Luganska. Evo, čak su neki hrvatski generali došli da im prodaju franšizu. Ma znaju, oni su iskusni i školovani generali. A njima su Amerikanci prodali. Njima su komandovali Amerikanci, bre. Pa znam. Ja sam branioce Gotovine nagovarao da optuže, da glavna odbrana bude da su Amerikanci svim i svačim komandovali. I šta ti je rekao? Dosta su se tim poslužili. Zato ga nisu ni osudili? Ma, osudili su ga, bili na 24 godine, ali su ga posle oslobodili. Kad je potkupljen sudija Theodore Meron, američki sudija. Evo, objavljeno ovih dana deo jedne depeše iz Wikileaksa, gde se otvorno govore da je Theodore Meron agent CIA i da u ime CIA kontroliše Haški tribunal, određuje koliko koji Srbin treba da dobije. Tri dana pred izricanje presude Gotovini Markač, on je putovao u Zagreb. Dobio tamo ne znam koliko miliona evra. I vratio se u Hag i doneo oslobađajuću presudu. Čekaj, on potkupljeni čovek. Potkupljeni čovek koji radi za CIA, ali voli mnogo i pare. A on je bio ranije izraelski državljanin. Bio ministar inostranih poslova Izraela. Pa kad mu istekao tamo mandat, preselio u Ameriku. Primio američko državljanstvo i odmah ga ovi odredili da bude sudija u Haškom tribunalu. On je jedini Amerikanac koji je tamo bio sudija. Je on kontrolisao Haški tribunal? Carla Del Ponte, ma šta mi misli o njoj? Ona se žali da su preko Merona Amerikanci provodili svoju volju, da su oni inicirali ovih 1200 godina robije protiv srpskih ministara, generala. Pa to je sve tačno. Da je on organizovao da se uništavaju dokumenti koji su kompromitujući. Ja sam imao Vitkovićove dokumente. I za žutu kuću. Da je upravnik zatvora dostavljao Amerikancima svakodnevno podatke američkoj ambasadi u Hagu, mislim da je ambasada, dostavljao podatke o Miloševićovom ponašanju. Malte ne sve šta je jeo. Sadržaj razgovora sa ženom. Sve šta se dešavalo oko njega. Kako vam je zdravstveno stanje? Sve. Wikileaks je objavio. Ja sam pokrenuo postupak da krivično odgovara zbog nepoštovanja suda tadašnji upravnih zatvora. Međutim, odbacili su. Sad, da li je uopšte Haški tribunal... Dao se Timothy McFadden, ako te interesuje. Da, američka ekspozitura i praktično to je američka volja koja je sadržana u svim pravima. Jeste, ali Amerikanci su ucenili sve države da potpišu saglasnost da nikad nijednog Amerikanca neće isporučiti ni onom stalnom tribunalu. Ne, to je taj rimski... A kamoli Haškom? To je taj rimski sporazum. Taj rimski sporazum je donet na legalan način. Znači, američki vojnik može da ubije koga hoće. I on ne može da odgovara... Evo, na primjer, pošto je kod nas usvojen ovaj sporazum sa NATO. Ko je to? Vuk Drašković potpisao? Nije Vuk Drašković, bre, to je pre 5-6 godina. Ali prvi sporazum je taj potpisao Vuk Drašković. Prvo je Vuk Drašković, da. Američki vojnici mogu da prolaze kroz teritoriju Srbije. I za naknadu štete ne odgovaraju. Čekaj, mogu da zgaze nekoga? Mogu da zgaze i ništa pred našim sudovima ne odgovaraju. A ne odgovaraju ni pred Međunarodnim krivičnim tribunalom. Eventualno mogu pred američkim sudovima ako neko odluči da i tamo goni. Kad su Amerikanci poslednji kontakt imali s tobom? Jer su tebi nudili nešto? Ma nisu mi ništa nudili šta ima da mi nude. Kad sve znaju, kad svaki dan telefonom razgovaram svojima u Beogradu i sve im po spisku, i majku, majčinu i sve. Šta imaju sa mnom? Oni su hteli da se nagode preko ovog tužilaštva, da mi tužilaštvo ponudi 10 godina, kad sam već bio tamo 6 godina. I da te pusta, da? Pa eto, dok ta prođe procedura, bilo bi već 2/3 i da me pusti. Ja nisam hteo da razgovaram.
Sad se nešto promenio. Nisam hteo da podnesem molbu da me puste kući. Ni radi lečenja. Sad se nešto promenio u Haškom tribunalu. Evo vidimo da ni Nebojša Pavković... Ali ovaj još godi, ovaj Agius je još godi nego Teodor Medon. E sad, o čemu se tu radi? Sad, ni posle dve trećine kazne oni ne... Sve dok oni dobijaju. Ima smisla da se ovaj mehanizam održava u životu i da oni... Praktično oni da radi plata... Radi plata sve sad radi. A čekaj, mogu... Jer sad nemaju interesa da Pavkovića, Radivoja Miletića, Maltića i ostale drže... Svi ti ljudi bi bili pušteni. Ili bi istekle im dve trećine. Ali zbog svojih plata sad ih drže do kraja. Ili teraju da priznaju krivicu i zakunu se da više neće... Slična krivična dela činiti. Pa što su onda, mogli su priznati krivicu na početku pa da izbjegnu tolike robije. Što bi to sad radili? Šta misliš, kako se završiti Haški tribunal? Ti si tolike knjige napisao o Haškom tribunalu. Ceo život si... Pa to je jedna od najsamotnijih pojava međunarodnog pravosuđa. Ceo život si posvetio narušenju... To je jedna od najsamotnijih. Ja sam to dokazao već kroz svoje knjige i još ću. A i u borbi i u govoru pred Haškom? Ja sam obradio skoro sve haške presude, još imam nekoliko da obradim. I iz toga će se sve videti. E sad počeli smo razgovor... Je li neko osuđen da je kriv u Haškom tribunalu? Od ovih čitao si sve presude. Je li neko bio... Pa i od naših, i od Hrvata, i od muslimana? Bilo je ovih neposrednih izvršilaca. Bilo je Srba zločinaca, bilo je Hrvata, bilo je muslimana. Neposrednih izvršila. Dobro, ali tu je komandna odgovornost. Ali vidi da su principi koji su primenjeni prema Gotovini i Markaču, primenjeni prema našim oficirima, skoro nijedan ne bi osuđen. Skoro nijedan. Nijedan komandant koji nije okrvavio ruke. A nijedan ne bi bio osuđen, osim Beare i ovi koji su neposredno s njim. Za Srebrenicu. Da. Ne bi bio osuđen ni Mršić, ni Galić, ni Milošević. Ni Krstić, ni Vinko Pandurević, ni Miletić. Ne bi niko bio osuđen. Da su isti principi primenjivani. Jer ni Gotovini, ni Markaču nisu našli ni jedan lični zločin. Da su oni nekog ubili. Niti da su naredili da se neko ubije. Ali su po principu objektivne odgovornosti prvostepeno bili osuđeni. Jer je to bila zona njihove... Jer su ljudi iz njihovih jedinica ubijali. E, tako se desilo našima. Vidiš, 28 godina je osuđen bio general Perišić, jer je pomagao Vojsku Republike Srpske. Nekad oružjem, nekad municijom, nekad hranom. Pa oni su po tom pravilu udruženom zločinačkom poduhvatu mogli svakog Srbina da optuži, iako je isporučio kamion hrane, kamion hleba srpskoj vojsci. Jer je pomagao... Ratne napore, oni su bili u zločinačkom cilju. Tako oni kažu. Ali, evo... Ali počeo si nešto drugo što je interesantno sad i što vidim da se štampa raspisala, ali tebi beže misli, ostavio si gre. Ali ti me pratiš. Jesi ti razmišljao tamo oko te penzije nešto? Koliko imaš godina radnog staža? Fali mi još nekoliko meseci. Da se ni Alzheimer pojavio ili Parkinson? Ne, ne znam, ne znam. Ajde da se vratimo na sadašnju situaciju. E, da vidiš ovo sada, što si ti počeo da govoriš o Rusima. Sad je povika. Putin je rekao... Ajde, sačka, ja znam šta je rekao Putin. Putin je rekao da u Ukrajini može da se desi nova Srebrenica. I vidi. Neki su ovde rekli da je Putin priznao genocid... I odmah je to, dočepalo se toga ono džubre izdajničko Orhan Dragaš i to mu služi za njegove antiruske tekstove. Da je Putin priznao... Putin nije rekao u Srebrenici je bio genocid i nijedan ruski zvaničnik to nije rekao. A u Srebrenici je bio zločin, to i ja kažem. I zločin se desio tako što je srpska vojska ušla u Srebrenicu, što su civili tražili da Srbi napuste područje Srebrenice, a uhvaćeno oko 1200 zarobljenika po mojoj računici i oni su streljani. I Putin smatra, ako Ukrajinci uspeju da savladaju Lugansk i Donbas. Donbas celi, da. Donjecki, Lugansk. Da će isto tako streljati sve zarobljenike koje tamo uhvate.
I on tako... Da će Ukrajinci napraviti... A u Srebrenici se desio zločin. I šta ako i Rusi potvrde da se desio zločin? I ja potvrđujem. Ja potvrđujem od pre odlaska u Hag. Ja sam prvi prozvao javno Belju da je odgovoran za tri knjige si napisao kako se to desilo. Pa tri knjige. Ali evo... Ali nije bio genocid. Dokazao sam da nije bio genocid. U Crnoj Gori... Prema tome, nema ovde ništa da nas čudi. Što bi Rusi negirali da je u Srebrenici bio genocid? A bilo im zgodno sad zbog međunarodne javnosti da to uporede. Desiće se isto. Desiće se streljanje ruskih zarobljenika iz Donbasa. Odnosno, Rusa koji tamo žive, ne Rusa iz Rusije. Ali evo, vidimo u Crnoj Gori samo što nije pala vlada zbog izjave ministra pravde vlade Leposavića. Ne, dvosmislena. Nije to zbog izjave ministra pravde, nego zbog gluposti predsednika vlade Zdravka Krivokapića, koji je zbog toga tražio smenu ministra. Zbog toga će pasti vlada. I on sad nema kud. Srpske stranke neće dati smenu ministra, ministar neće podneti ostavku i mora da ide Krivokapić. I sad Milo Đukanović nudi ovome Bečiću i ovome Dritanu Abazoviću da oni formiraju novu koaliciju. Međutim, ohrabro... Ali to je onda veliko samočenje i za Bečića i za Abazovića. I to bi bio kraj njihove politike. Pa ja mislim da bi bio kraj. Ali evo, u ovom času Dritan Abazović je radi da demontira režim Mila Đukanovića nego Zdravko Krivokapić. Jeste, ali ako oni dobiju sad podršku na glasanju u Skupštini DPS-a i bude smenjen, onda nema uslova za ostanak predstavnika srpskih stranaka u vlasti. Pa to će biti vlada Mila Đukanovića. Onda će biti vlada Mila Đukanovića, da. E sad, zašto je prokockana šansa... Zato mora da ode ovaj. A da se vlada rekonstruiše. Ali ima varijanta da Dritan Abazović bude premijer, a da uđe Demokratski front u vladu. Da, ali neprirodno je da on bude premijer. A da je to ta veza sa Zapadom. Ni 10% u Crnoj Gori. Ali da je to veza sa Zapadom... Aj, veza sa Zapadom. Veza sa Zapadom. Zdravko Krivokapić je dirljivo rekao Andriji Mandiću i Milanu Kneževiću da oni mogu da uđu u vladu, ali prethodno treba da odu u američku ambasadu i da se zakunu da će prekinuti sve veze sa Beogradom i sa Rusima. Čekaj, on je njima to rekao. Viš ti koliko je mu dala? I kaže, možete odmah... To niti ne bi rekao nikad. Ja ništa ne bih rekao. Ništa ne bih rekao. Čutao bih. Da, a šta... I on sam kaže, ne daju Amerikanci... Ne daju Amerikanci da uđe. Pa eto, eto kakav je to čovek. Čekaj, je to van... A naš, onaj njegov izraz lica, kako sam mu poredio neki dan na nekoj televiziji. Stalni njegov izraz lica. A čekaj, on je... Što da nam saopštava u tom trenutku da se ukakio? Čekaj, on je govorio... Jel ti izgleda tako? Ne znam ja šta ti govoriš, ali on je rekao da je on formirao vladu u kojoj je 12 apostola. Da je to konačna pravda. Pa ja ti vidiš da to nije normalan čovjek. A on je vrlo... On je formirao koalicijonu vladu predstavnika različitih ideologija i različitih političkih programa. Oni su se našli oko minimuma zajedničkih interesa. A minimuma je da se razvlasti Milo Đukanović. A zašto nisu ostali do kraja toga? A zašto? Zato što je on nesposoban. To je greška bila strašna. Jednom sam ti objašnjavao da je inače strašno kad se van stranačka ličnost izgura na značajnu državnu funkciju. Dao sam primjer Milana Panića. Kreten, jedan doveden za predsjednika Savezne vlade. Pametan čovjek, duhovit, šarmantan. Jeste, i samo gledao da sebe još više obogati. Pa onda onoga Dragoslava Vramovića za guvernera. Sposoban čovjek. Sposoban. Išao sa cegerima po pijacama. Pa šarmantan. Seljaci ga prepoznaju i neko mu da 2-3 krompira, neko paradajz, neko ono, neko ono. To je lepo. I on svaki dan tako besplatno se hranio. I porodicu celu. Pa dobro. A 5000 primao penziju od Jedinje nacija i primao još ovde najmanje 1000 maraka guvernersku platu. Ali ovo je bruka za sve srpske stranke i za srpski pokret u Crnoj Gori, gde oni su prokockali istorijsku šansu da Crna Gora krene potpuno drugim putem. Ovo je bila jedna greška danak na iskustvu i nepromišljenost.
Nećeš bre dovoditi čovjeka. Ne, ja čim sam čuo da će... Čim sam čuo da će biti eksperti, ja sam znao da će biti to kao i u Srbiji. A da. Poslije pet opera. Da su eksperti učlanili bi se u stranke, pa bi tamo ste dokazivali kao eksperti. Pišući stranački program koji bi bio zasnovan na naučnim postavkama. Ne, on se fali, nije član jedne stranke, pup, ministar. Ništa luđe od toga nema. I šta će biti rasplet? Pa ne znam, dva su moguća raspleta. Da padne Krivokapić, da se formira nova vlada i da se nađe neko kompromisno rješenje. Ja sam mišljen da bi pre Bečić mogao biti to kompromisno rješenje nego Dritan Abazović. Jer se dosta antisrpski taj Abazović dokazivao isticao. Dobro, ali Matija Bečković je rekao... Šta zna Matija Bečković? Da treba Abazović da dođe Dritan u Beograd i da će Srbi na čelu s njim da ga nose od aerodroma Surčin do centra... Ja mislim da bi jedino Matija mogao da ga nosi od aerodroma Surčin do Kalemegdana. I do hrama Svetog Save. I da ga pokrsti tamo. Da ga vrati veli hrišćanskoj. Količina Matija. Ali evo, rođeni brat Dritana Abazovića živi u Beogradu, ugledan je naučnik. Beograd je otvoren prema svima. A zašto ne bi bio otvoren? Koliko muslimana vrlo lepo živi i u Beogradu i u Srbiji, afirmisani su kao stručnjaci, kao naučnici, kao lekari. I ko postavlja uopšte pitanje ako je on dobar lekar, što je musliman? Niko. Nigde se to u Srbiji ne radi. Niti će. Nekad naprave vandali na utakmicama neki ispad tako vređajući nekog muslimana, futbalera ili tako, ali da neko normalan, sramota da neko normalan u Srbiji ima predrasudu prema muslimanu ili katoliku, a ne moguće. Ili prema Mađaru, Slovaku, Rusinu, Bugarinu, Rumunu. I Srbija je poslednja multietnička zemlja, iako je optužena za genocide u regionu, ovde u Srbiji može da živi bio ko, niko nije isteran, osim oni što si ti isterao iz Hrkova. Ja sam isterao. Pa... Nema ni jednog u presudi koga sam ja isterao. A ja sam se zalagao za razmenu stanovništva. Tuđman isterao Srbe, da mi isteramo Hrvata. Nismo imali dovoljno Hrvata da baš reciprocitet uspostavimo. Čekaj, ti si htio da menjaš za isterane Srbe. Pa da. Hvala, ti... kraj. I strani Srbi usele u njihove kuće ajde stanove. Ajde ti, ajde Dobrica Ćosić, ajde Milošević, ajde da zatucani Srbi iz komunističke Jugoslavije. Ali u Londonu su se skupili najpametniji prdovlasnici, Ivane Ivanović. A i Desimir Tošić, sada ni Kudbe. Da, i Desimir Tošić. Pitaj Božu Spasića kad ti dođe koliko je sarađivao sa Udbom. Doće, doće. I sad, oni su se našli u nekom zamku u Londonu, tamo negde 60-70 godina, i o čemu se razgovaraju? O razmeni stanovništva. Ono što će 90-ih raditi srpski, hrvatski, muslimanski i ostali nacionalisti. Hvala najlepše. Jel Majza, da ostanemo nas dvoje sami? Jeste, možete da ostanete sami, a mi nastavljamo dalje.